Ginekolog bi trebao da uputi sve pacijente, znači sve parove, koji su godinu dana u braku, pri čemu urednim seksualnim odnosima ne dolazi do ostvarivanja trudnoće, tada se kaže da je to neplodnost. Ukoliko je to par koji je, gde je žena starija od 35 godina, imaju pravo da krenu dijagnostiku već nakon 6 meseci. Danas postoji nacionalni program, program vantelesne oplodnje koje finansira Republički fond za zdravstveno osiguranje. Najveći broj informacija sam prikupila na sajtu Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, gde postoji detaljno navedeno koji je postupak, koja je dinamika postupka, koji je redosled koje žene kada krenu u postupak prikupljanja dokumentacije moraju da prate. Podrška porodice je i ovde važna. Moje mišljenje je da bi trebalo kada se par odluči da uđe u postupak vantelesne oplodnje i u postupak i čak i samog prikupljanja dokumentacije, da to podeli sa svojom porodicom, jer svaka pomoć u tom periodu je dobrodošla. To je jako veliki broj analiza koje zahtevaju pomoć u smislu pa ponekada čak i banalnih stvari kao što su preuzimanje samih tih rezultata ili nošenje rezultata ili uzimanje uputa, zaista neke male stvari u kojima nam članovi porodice i sam partner mogu mnogo pomoći i olakšati čitav taj postupak prikupljanja dokumentacije. Svi vaši parovi koji idu kroz nacionalni program, kroz razne druge programe finansirane od strane gradova, pokrajine, države, samofinansirajuće, imaju različite pripreme. Zašto? Ja moram da kažem da nacionalni program je jako dobra stvar što imamo, ali to je vrlo komplikovan program za pripremu. I to sve može da se mnogo pojednostavi. Mi smo kao struka više puta reagovali. Znači, ti silni nalazi koje pacijenti vade ne moraju da budu toliko, ja to uvek kažem. Može mnogo manje. Taj silni put koji prolaze jedna komisija, druga komisija, nije lako, ali sve se to izdrži, uradi. A da li je to neophodno? Nije. Mi smo uvek bili da se zalagali smo se za davanje vaučera. To postoji u celoj Evropi. Vaučer vi dobijate jer vi imate razlog da radite to. Vi odaberete ustanovu gde ćete da radite, program završite i ustanovi se refundira taj trošak koji ste vi napravili. A vi ne idete po komisijama, ne tražite. Znači, nacionalni program zahteva pripremu više onu, da kažem, administrativno tešku. Puno vremena izdvojenog na to, a nepotrebno. Toliko je nepotrebno. Znači, mi očekujemo i apel jeste državi. Ako uzmemo vaučere i damo pacijentima, oni to ništa neće imati. Oni će doći i uradit će i bit će mnogo zadovoljniji. Mnogo je veće zadovoljstvo ako imate lakšu, manju pripremu.